Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremam pasulj na način kakav je moja baka pripremala dedi. Idemo! U činiju ću sipati 500 g šarenog pasulja. Pasulj ću preliti sa hladnom vodom. Činiju ću poklopiti sa tanjirom i ostaviti da stoji celu noć. Pasulj je odstojao i sada ću ga isprati. Sad ću u šerpu sipati litar vode i u vodu dodajem opran pasulj. Šerpu stavljam na šporet. Sačekat ću da voda proključa. Od momenta kada voda proključa, kuvaću pasulj 5 minuta. Dok čekam da voda proključa, iseckat ću 2 glavice luka sitno. Iseckani luk preručit ću u činiju. Iseckala sam luk i sada ću oljuštiti i izrendati jednu šargarepu. Voda je proključala i ostavit ću tako da ključa 5 minuta. Šargarepi ću odseći krajeve i izrendat ću. I izrendanu šargarepu stavit ću u činjicu. Povrće sam pripremila i idem sada pasulj da isperem sa toplom vodom. Topla voda neće prekinuti proces kuvanja. Jednu dimljenu svinjsku butkicu nosim na pranje. Iseći ću 300 g svinjske butkice. Svinjsku butkicu iseckat ću na manje komade. Isečeno meso prebacit ću u činiju. Sada će mi trebati jedan komad od dimljene slanine, jedno 100-150 g. I njega ću iseckati na sitne komade. Kada sam ovako usitnila slaninu, i nju dodajem na meso i idemo dalje sa receptom. U šerpu ću sipati 2 do 3 supene kašike ulja i sačekati da se zagreje. Ulje se zagrejalo i dodajem luk. Zatim dodajem šargarepu, promešat ću i propržiti jedno 3 minuta sve zajedno. Zatim dodajem slaninu i butkicu i propržit ću sve zajedno jedno 5 minuta. Kada sam sve propržila, dodajem pasulj. I sada ću naliti sa vodom. Sipat ću ukupno 2 litre vode. Sada ću malo sve ovo promešati i ovako polu poklopiti s poklopcem i ostaviti da se kuva sat vremena. Ja ću vam reći koliko sam ja kuvala, jer to sve zavisi do pasulja. I evo, pasulj je skuvan nakon sat vremena i 15 minuta i sada ću ga začiniti. Prvo ću dodati kašičicu soli. Zatim dodajem horgoški suvi začin, dodatak jelima sa povrćem, jednu kašičicu.
Dodat ću malo bibera, njega dodajete po ukusu. Dodat ću i horgošku, sudžuk, tudzanu, ljutu papriku, izuzetnog ukusa, nju dodajete po ukusu. Sve ću lepo promešati, pustiti da krčka jedno 2-3 minuta, pa ću onda probati i doterati ukus. Su se sjedinili i stopili i ja ću sada probati i da vidim da li trebam da doteram ukus. Dodat ću još malo začina. Dodat ću soli, pola kaščice. I suvi horgoški začin, dodatak jelima sa povrćem, isto pola kaščice. Sve ću sada lepo promešati, ukus sam doterala i sada pripremamo zapršku. Iseckat ću 2 čena belog luka sitno. Iseckani beli luk stavit ću u činjicu. Sada pripremamo jednu tanku zapršku. To će mi trebati 3 supene kašike ulja i sad ću sačekati da se ulje zagreje. Kada se ulje zagrejalo, prvo ću propržiti malo beli luk. Kad smo propržili beli luk, dodat ću 1 kašiku brašna i odmah ću mešati da se razbiju grudvice i pazite da vam brašno ne zagori. Dodat ću crvenu slatku horgošku mlevenu papriku, 2 kašičice, moja baka isto ovu papriku koristila, ona će dati fantastičan ukus i prelepu boju ovom našem varivu. Sada ću to sve lepo promešati i paziti da i paprika ne pregori. I kad je zaprška gotova, uzet ću malo tečnosti pasulja, sipati u zapršku i lepo promešati i sve sipamo zajedno u pasulj. I sada ovako zapršku smo sipali i sad treba da je kuvate jedno 10 minuta da se ne bi osjećao ukus brašna. I evo naš pasulj je gotov i sada ćemo ga poslužiti. Evo sad ću servirati pasulj. Vidjeli ste kako se veoma lako i brzo priprema. Vidite kako je idealna gustina. Poslužite uz vama omiljenu salaticu i uživajte. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!